svi mi koji pratimo košarku, svi mi koji smo i prošle sezone pratili košarku, ja tvrdim i ljubitelji košarke su možda najprijatniju vest dobili kada smo čuli da se Predrag Kosanović vraća. Ja čak mislim da nije bio ni otišao. Hvala. Pa nisam bio otišao, otišao sam na odmor, pa evo vratio se. Mislim, eto, dogovorili smo se opet i tako. Drago mi je da sam se vratio. Ti si godinu dana već Piroćanac. Šta je ono što, što si ovde dobio, imao, što, što, te, što je presudilo da se ipak vratiš? Pa šta ja znam, lepo se osjećam ovdje, ljudi su korektni svi u klubu i tako ispali su fair što se tiče svega toga i šta ja znam, jednostavno lepo sam se osjećao i nisam teo da taj osjećaj kvarim što se tiče tih nekih košarkaških stvari i grad mi se sviđa i tako šta ja znam. Atmosfera u hali uvijek bila dobra. Atmosfera u hali, okej, da, dobro smo igrali i tako nekako, eto, sve u svemu. Mediji su vas dobro pratili, tačno, ja čak mislim da nema u drugim gradovima, tako da. Da. E dobro, sad zatekao si nešto drugačije, novu atmosferu, uslovno novu. Novi je trener, mlad trener, ambiciozan, ima tu još novih igrača pojačanja. Šta kažeš? Pa ne znam još ništa, evo nismo se ni skupili, svi, ja sam stigao prekuće, sad su ovdje još dva igrača, nova stigla, fali još jedan igrač. Mislim, ovo za sad što sam vidio, sviđa mi se. Mihajla sam upoznao još u junu mjesecu smo pričali, on je mlad trener, isto vidim da je ambiciozan i tako imamo nove igrače sad. E, njih znaš? Treba nam vremena njih malo da se, ono što se kaže, sklopimo, tako da mislim da će biti sve okej. Okay. Peđa, dobro se vrati u Pirot. Hvala. Srećno. Prijeli.